Ulica Srpskih vladara, leva strana odavde, od opštine Pananiže prema gimnaziji je potpuno preuređena na jedan modern način. Potrudili smo se da malo dignemo kvalitet radova na jedan viši nivo. Ugradili smo kvalitetnije behaton ploče, naravno zamenjena je potpuno podzemna instalacija, postavljena nova javna rasveta. Tu su stubići kao barijera između pešačke komunikacije i saobraćenog kolovoza. Stavili smo kante za otpatke, klupice, nova stabla, naravno u saradnji sa komunalcem, i trudit ćemo se nadalje da sve neke trotoarske javne površine gde se kreću pešaci uredimo na ovakav način. Sledeći potez koji ćemo raditi u smislu uređenja trotoarskih površina je ulica Milivoja Manića, koja se proteže od Ljubavnog mosta do gimnazije, i to je najfrekventnija ulica u gradu gde najveći broj dece prođe tokom dana. Gledat ćemo da to za vreme letnjeg raspusta potpuno preuredimo, kako bi deca 1. septembar dočekala na jednoj novoj komunikaciji bezbedno.